a ako za nekog mogu da kažem da je crno-beli od glave do pete, to je Albert Nađe. I dan danas vas pamte i vole navijači zbog onoga što ste pružali u crno-belom dresu. Sada u nekoj drugoj ulozi. Partizan je jesenas pobedio Zvezdu na Marakani. Moram da skačem, jer nisam cigan, nažalost.